Нет, легко. Нет, легко. Эй, дети, иду в школу. Брайан. Живела деца. Живела деца. Evo narod čeka da uđe u autobus. Živeo narod. Dobro, drugarice. Nije ti lako i tebi nije lako. Znam. Tebe ješ u školu, a oni ti samo stvaraju muke. I moraš kad završiš škola uveče da ti daju zadatke za sutra. Nije ti lako. Kad ćeš da skuvaš, kad ćeš jedeš pasulj? Brane. Jedeš samo sendviče. Šta ti misliš o školi, drugarice? Katastrofa. Nisi zadovoljna. Pa ja kad bi išao u školu, ja bi se pitao šta mi ovi rade u školi. Sve učim nešto što mi treba i što mi ne treba. Bang! Šta ti misliš o školi, drugarice? E ti se sviđa škola ili ideš u školu samo što moraš, što roditelji naredili? Bang! E bi ti išao sad u školu, drugarice, kad bila mlada ili bolja škola, bila lakše ranije u škola? Kako je kod vas bilo u školi? Nikako, a? I nisi ni ti bila nešto za školu, a? Da te neko, ono, tu otiše, ono, stalno neko da ti bude nadzorni organ. Znači, ono, a niko ne voli da te neko te otiše. Evo, ova drugarica, evo, stavila je na uši muziku i mjesto čuje mene, a ona sluša muziku. A muzika uvijek će biti, a ja neću biti. Ja ću biti samo trenutno, a posle ona ne razume ona to. Ona ne razume. Brane, smaj se. Šta imaš od života? Ništa. Brane. Jedi banane, brale, i limun. Napravi limunadu sebi, samo sebi. Narodu treba osmeh kad je najteže. Lako je biti, smijati se kad je lepo. Treba narodu treba osmeha kad je najteže. Tu je ono, kako kaže, lako je biti u zlu zao. Treba biti dobar u zlu.